Čekaj, znaš što me zanima, da li ti, pored svih svojih talenta koje si otkrio, imaš neki skriveni još, za koji niko ne zna? Pa, pokazio sam ovdje, brate, taj skriveni talent. Kad držim metlu na čelu i stojim, hodam, normalno sve. Mislim da si ti sve to, otkrio, generalno, da. Mislim, skriveni talent, brate, kako je, gle, ja sam kuklinac crto i sve to. Ali to nisam ja nešto sad prikazivao koliko sam trebao ili mogao, jer je to bio fudbal. Ja sam igrao fudbal. Zamisli ti ko klinac, ćeš prvo ideš da crtaš u školu slikanje, igraš fudbal, važi. Tako da, slažem se. Tako da, brate, to mi je skriveni talent koji je tek kasnije izašao na videlo kad sam počeo s tetoviranjem i svi tim stvarima, mada ja nešto ne volim da crtam, samo da crtam. Odem kući i sad crtam. Nije mi to sad nešto. Nekako, sad mi je nekako tetoviranje mi je baš onako mi prija i uživam i tako da eto. To je možda neki skriveni talent koji opet sad svi znaju, ali što se tiče ovako nekog skrivenog koji niko ne zna... Nema. Ne postoji baš. Znaš šta, moje crtanje, jako dobro crtam i to me onako smiruje. Bilo je trenutak odem kao kupim one blokove, one velike, znaš, kao A5, A4 i crtam. To me tako smiruje. To i pisala sam pesmice, dečije. Pesmice si? Da. Imam talenta, ali nešto, se ne bavim tim. Da li si ponela neko? Pa nisam, znam jednu napamet, ali neka ostane za kasnije. Ajde bre! Pa neka ostane za kasnije, znaš. Da ne otkrivamo odmah sve. Skriveni talenti, skriveni... Da, tako da zovite nas da nam otkrijete koji su to vaši skriveni talenti na 011-3063-466. Znaš koji mi su skriveni talent moj? Majmunisanje, brate. Koji to nije nešto... Pa, brate, gledaj, da. Nemoš tako bude majmun. Evo vidiš, dobio sam potpuno od gledalca. Ja sam majmun koji se spremao za džunglu. Imate onaj video ja i panda na... Panda i ja na sajmu mačaka. Ja sam isto bio majmun. Tako da ne može svako biti majmun kao što ja mogu biti majmun. Kako je u džungli? To je skriveni talent, molim vas. Molim vas. Tako da nemojte da mi zamerate što se nekad majmunišem, zato što je to u sklopu moje ličnosti. Hvala. E. Da, to si ti, znaš kao. Šta da radimo? To sam ja. Tako da mislim da smo Znači, sve... Znači, 011-3063-466, zovite. Tako može i kao juče da nas malo... Pa može, ja da. Ja godim to. Znači, ne da godim, zanimljivo je. Znaš, ne možeš samo stalno da te neko hvali. Moraš da imaš neki, nekad i loše kritike. Pa vidi, slažem se potpuno sa tobom. Treba nekad malo i da nas kritikuju. Zašto da ne, ali mislim da je juče ponedeljak uticao. Znaš, kao prvi radni dan, ponedeljak. Svi su bili nervozni i tako da su negde morali da iskale taj bez. Meni je ponedeljak top kad ne izađem u subotu. Pa i meni. Sve više izlazim petak, a subotu ostanem kući. Da. Dok nisam radio jutarnji, ja bukvalno nisam uopšte razlikovao koji dan. Nije uopšte bilo bitno. Znam, jer ako izađem i petak i subotu, u nedelju već nisam ni zašto u ponedeljak tek. Znaš, kao ne znam gde se nalazim. Da, ovako, brate, izađem u petak, subotu iskuliram. Nedelju, brate, čak i istreniram, brate, tu sve snimim ovo što ima. I ponedeljak sam, brate, friška. Evo ja sad se dopisujem sa Gastosom, čovjek još nije lego. A to ideš. Tako da razumete. Da ne radim jutarnji, ja vjerojatno isto bleo s njim. A ovo je diploma. Verovatno. Evo mi je diploma, brate. Srpski jezik i književnost, trojčica. Engleski, četvorka. Maturski. Zanimljivo. Na maturskom, dobro. Publika, francuska. Četiri, vrlo dobar. Ljudi, ja ne znam zašto, ali Filip danima nosi ovu diplomu i pokazuje. Ne mogu ti kažem, reću ti poslije. Dobro, otkrićeš mi onda kasnije. Tako da mislim da smo za početak sve otkrili šta nas to očekuje. Naravno, naši pokloni, Mr. Cleaner, Hedoni Spa, a imat ćemo i nove, samo ne znam kada ćemo krenuti sa njima. Gost koji je vezan za jedan od već pomenutih giveaway-ova, dobro, četvrtak, tako da ćete tad sve detaljnije znati i onda krećemo pun gas sa tim. Da mi sad tu ne bi, ja mislim, ok, ja mogu da pročitam ovo, ali da vam odgovorim neka detaljnija pitanja ne mogu. To je nešto što će obradovati nas, žene, ili tako? Žene i muškarci koji su... Pa dobro, danas i muškarci rade sve, tako da me... Koji bolje malo više računa. Tako da me ništa ne iznenađuje. Da, a što se tiče vremenske, pa i sad ovako. Znači, ja se toliko nerviram, brate. Dobro.
Zašto? Zašto? Zato što vreme, brate, pogledaj šta dešava s vremenom. Na primjer, evo sad, bilo je ono kiša, bilo je ladno. Okej, super. I onda opet sad na 20 stepeni. A na sve to radi grejanje. E sad, ja moram spavam s otvorenim prozorom, ne mogu više s klimom. Otvorim prozor, da bi mogu da zaspim, brate, radi grejanje. E, onda ti ujutru bude hladno. I onda se probudim, brate, znači uzem špaklu i skidam, brate, mraz sa face. Ovdje, koje mi je, znaš, više okrenuto, koje mi je okrenuto prozor. Tako da, ja bih zamolio prijatno jesenje vreme da više ne bude prijatno. Znači, dosta je bilo, brate, ne mora da je kiša pada, nek bude oko 10 stepeni. Možemo prijedno normalno da se funkcionišemo. Ja bih hvalila da ostane ovo prijatno jesenje vreme i da neka temperatura uvek bude oko 20. To je idealna temperatura. Kad bi tokom cijele godine bilo 20, bilo bi tamo. Ne, brate. Ovde kod nas mora se smenjuje takav, tu smo, takvi smo, tako smo odrasli. Okej, preselit ću se na more.